Emina je, naime, rekla baš sve što joj je na duši. Velika ispovest Dejana Dragojevića pokrenula je lavinu komentara. Sada se ovim povodom oglasila i majka Dalile Dragojević, Emina Mujić. Emina je, naime, rekla baš sve što joj je na duši. Dejane, ti imaš pravo na sve, samo... Previše si se zaneo. Ne znam samo šta ti znači to da ćeš da ideš na svoje odakle te niko neće moći izbaciti. Kazala je besno na početku, pa dodala, ja bih volela samo da si još objasnio ko te terao svih ovih 5 godina iz kuće, to jest iz šepka. Voleo si Dejane sve nas, a voleli smo i mi tebe, i uživao si, naprotiv, kao princ sve ove godine. Dalilina mama se ovde nije zaustavila. Deki, ja ti želim svu sreću u budućnosti i da ostvariš sve svoje snove, ali samo da budeš srećan, pošto sam sebe ovde sad kompromituješ kako nisi bio srećan, a mislio si da jesi. Zato ti ja kao majka od srca želim svu sreću ovog sveta i da ostvariš sve ono za čim žudiš. Navela je i spustila loptu. Nadam se da ćeš biti nasmejan i dalje, kao što si bio svih ovih 5 godina. Srećno, Deki, ali od srca, zaključila je Emina obraćanje Dragojeviću. Dejan je... Podsjetimo, juče rekao da je svih 5 godina braka sa Dalilom bio tužan. Na osnovu svega što se desilo rekao bih da sam bio tužan 5 godina. Tih 5 godina sam bio okrenut od onoga što je najvažnije u životu. Okrenuo sam se od ljudi koji su me podigli iz pelena, a ja sam se okrenuo ni zbog čega. Kajem se i treba će mi vremena da preguram to sam sa sobom. Ne mogu sebi da ubacim u glavu da sam to mogao da uradim. Tako nešto uraditi, a nije bilo potrebe za tim. Nismo takva porodica, i nisu se tako ophodili, da bi bilo razloga da to uradim. Mladost, ludost i nerazmišljanje odvede u propast, pričao je Dejan.